na naslovnim stranama Luka Jović. E, da vidite Luku Jovića i naše reprezentativce. Dakle, radovali smo se juče u 95. minutu kao da smo pobedili, a nismo. I nemamo baš mnogo razloga za slavlje, ali smo i dalje u igri i to je važno. Da pogledamo naslovne strane, a onda i komentarišemo najaktuelnije teme. Naslovna strana Politike, centralna tema je u stvari pa praktično i najava nastavka dijaloga koji će biti u sredu sledeće nedelje. Sastaju se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i Kurti. Pitanje na naslovnoj strani Politike je zašto Borelj nagrađuje Kurtijevo nasilništvo. Mali Luka Jović, mala fotografija, ali ajmo na sledeću naslovnu stranu. Večernje novosti, dakle, evo ga Luka Jović, Srbija jedva do boda i to jeste stvarno tačno, orlovi još lete, dakle, još uvek smo u igri i pričat ćemo naravno danas o fudbalu, jer to jeste tema svih tema. Škaljarce razneli bombom, juče ujutru je stigla vest iz Crne Gore sa Cetinja i to ćemo komentarisati, ovo je jedna od glavnih vesti ne samo u Crnoj Gori, već i u Srbiji. Na naslovnoj strani današnjeg Blica je priča o škaljarcima, razneli bombom s drveta, nastavljen rat zaraćenih klanova. Ustali iz mrtvih u 95. minutu, dakle Srbija se spasila protiv Slovenije rezultatom 1-1. Na naslovnoj strani današnjeg Kurira je Luka Jović, živi smo, to je naslov, spasio Srbiju, sad moramo da pobedimo Dansku, kako znamo i umemo, meč za infarkt. Na naslovnoj strani današnjeg Informera, Jović spasio Srbiju, dakle orlovi i dalje lete, ali Informer piše i o strašnom skandalu na evropskom prvenstvu u Nemačkoj. Oni ocenjuju da je UEFA mafija koja štiti koljače Srba, umjesto da izbace Hrvatsku i Albaniju zbog monstruoznog ponašanja njihovih navijača i pozivanja na masakr srpskih državljana, čelnici Evropske kuće fudbala i dalje ćute, piše Informer. Na naslovnoj strani Danasa, srpski standard kaska za Evropom čitavu deceniju, ovo je njihova priča u fokusu. Naslovna strana današnjeg Srpskog telegrafa, general Lazarević o najopasnijoj akciji naše vojske 1999. godine, operacija Brezovica, kako smo nadmudrili NATO i teroriste OVK, to je centralna tema današnjeg Srpskog telegrafa. I alo još od dnevne štampe, dakle naši orlovi, rem i slamka spasa, Srbija u poslednjim sekundama golom Luke Jovića iščupala bod Slovencima, znancima je biti ili ne biti. Dakle, kaže Pixi, Srbi ne umiru tako lako. K1info.rs, selektor Pixi se ne predaje tako lako, šta nas očekuje protiv Danske, istakao je da je Slovenija disciplinovan tim i juče su govorili za medije i Luka Jović i Pixi i još neki naši reprezentativci. Dakle, velika sreća da smo još uvek u igri i sad je stvarno sve na nama. Dakle, vidjet ćemo šta ćemo pokazati za nekoliko dana na evropskom prvenstvu u Nemačkoj. I ako ne pobedimo Dance, verovatno onda ni ne treba da idemo dalje. Predsjednik Vučić na prijemu povodom rođendana kralja Charlesa III. On je jedan od najznačajnijih monarha današnjice. Oglasio se predsjednik i na Instagramu ovim povodom. Još jednu vest smo vam izdvojili sa našeg portala. Spremi se Srbijo, danas najvreliji talas i do 40 stepeni i kako se navodi da će slab da uberen jugoistočni vetar. Dakle, vrućine su aktuelne u Srbiji, stiglo nam je i leto, dakle, sinoć, kasno sinoć, tako da, eto, šta da radimo?
da živimo s ovim toplotama i da se na njih naviknemo u narednom periodu. I kao što sam vam pročitala već jednu vest, dakle, Brisel u sredu sledeće nedelje biće mesto gde će se održati sastanak na najvišem nivou u okviru dijaloga Beograda i Prištine, na kojem će učestvovati predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti. Mi vas samo podsjećamo da su Vučić i Kurti poslednji put u Briselu razgovarali prošle godine, 14. septembra. Veliku pažnju javnosti izazvao je i potez nezavisnog kandidata za predsjednika Amerike, Roberta Kennedy'a Juniora, koji je podelio snimak dela intervjua predsjednika Srbije u kojem on komentariše ukrajinsku krizu. Predsjednik Vučić strahuje od rata sa Rusijom zbog Ukrajine, plaši se gubitka miliona života i želi da zna gde su odrasli u sobi. Ja također želim to da znam, to je napisao na X-u Robert Kennedy Jr. Na drugoj strani, Putin poručuje da ruski mirovni predlog za Ukrajinu neće večito biti na stolu. Mark Rutte, to je još jedna vez, bit će sledeći generalni sekretar NATO-a nakon što su se sve 32 članice alijanse složile da odlazeći holandski premijer nasledi Jensa Stoltenberga. Moji gosti u prelistavanju štampe su Veran Matić, član stalne radne grupe za bezbednost novinara i predsjednik upravnog odbora ANEM-a i Robert Čoban, predsjednik Color Press grupe. Jutro, dobrodošli. Ja bih najviše voljela da samo pričamo o fudbalu ovoga jutra, zato što to jeste negde centralna tema. Ali ne da nam se. Pa dobro, ali vrlo smo mi specifični. Baš razmišljam koliko smo bili srećni juče. Kada pa je... i naslovne strane da. Prosto govore. Kao da smo pobedili. Da, kao da smo pobedili i kao da je to zaista sad zacrtano u narednih 10 godina će nam ovaj cvetati ruža, ali dobro. Jeste gledali? Kada jeste, moram da kažem da sam leteo iz... Verane, nije dobro. Da, ja sam leteo iz Dubrovnika i ovaj, gledao sam prvo poluvreme u Dubrovniku i onda kad smo sleteli, bilo je, jel tako, da Slovenci vode i potpuno smo, ovaj, supruga i ja, ono, razmenjivali informacije i onda ona mi samo kaže jen, ja rekao pomogu. To je stvarno bilo, mislim, neko je napisao utakmica i meč za infarkt i stvarno jeste bilo za infarkt. I ta nervoza i to, dakle, mi posle onih Engleza kao dobro smo igrali, ali smo izgubili. Zanimljivo je za Engleze, njih smo gledali u Dubrovniku u jednom restoranu i sad svi znamo kakva je reputacija Dubrovnika bila protekli 20-30 godina od rata na ovamo po pitanju srpskih turista, ekavice i slično. Mogu da kažem da je konobarica iz Bijelog polja glasno navijala za Srbiju, da je vlasnik restorana Dubrovčani glasno navijao za Srbiju, da je bilo par Engleza tamo gostiju koji jedan smeli se nešto da pisnu. Tako da je zanimljivo, obzirom i na ove neke naslove, šta se dešavalo s navijačima i regionalno posmatrati kako se ko ponaša i kako... Ali je meni to stvarno neverovatno. Dakle, vi nije na naslovnim stranama nešto što svi nismo mogli da čujemo. Dakle, utakmica Hrvatska-Alba gde se peva Ubi Srbina. Tako je, da. Dakle, i pravo da vam kažem, sad vi kad gledate prenos, vi nekako vam to i promakne, ali onda kad se izdvoji to se jasno čuje, da, kad se iseče, jasno se čuje da su to, da je to bila neka organizovana praktično akcija hrvatskih i albanskih navijača zajedno. I jel su to u stvari... U momentu gde Srbi ne igraju, gde Srba nema ni na tribinama, niti su u toj grupi. Tako je, ni na tribinama, ni na terenu. Ali, u stvari, fudbal jeste platforma za političke poruke i ne samo kod nas. Izbijali su i ratovi, jel tako, u Latinskoj Americi od fudbalskih utakmica. Pa jako je to zanimljivo i sad naravno imamo to što je potpuno besmisleno da sad neko poziva na ubistvo pripadnika nekog drugog naroda koji čini navijači tu čak nisu im pristojni, ali su oni znali, verovatno da će to se čuti u prenosu i da ćemo mi sad evo par dana kasnije to komentarisati. Isto video sam komentare klicanja Putinu, recimo, od strane, mislim, iz Republike Srpske, da su navijači bili u pitanju. Isto tu je bio, ono, neki regionalni mediji su opet bili šokirani time i uvek kada su fudbalske utakmice i uopšte vidjet ćemo kako će to sve biti na olimpijskim igrama, ove godine u Parizu nas samo će biti dovoljno bezbedno, svi pokušavaju da
u tom momentu kada su sve oči sveta tu uprte i sve kamere uključene, da iskažu svojevremeno je Korać rekao, to su oni likovi koji u nekom momentu gole istrče na teren i žele da privuku pažnju na sebe, onda i kao svi snimaju to. Ali je meni isto tako, ako smatramo da je UEFA jedna organizacija koja je besprekorna, jel? Onda, ne smatramo, da. Dobro, tako se oni izdaju za besprekorne. I zašto to kažem, recimo, kad su mečevi Zvezde bili i ovde u Beogradu za Ligu šampiona, kad se krene da se peva o Kosovu, znam da se svi očekuju sutradan, svi, ajde, evo, znači UEFA, ovde su, kako im se zovu, delegati, i zna se da će podneti izvešta i zna se da će biti kazne i tako dalje. Dakle, ovde je trebalo da prođe neko vreme da bi se krenulo sa tim da na mrežama, i ne samo našim mrežama, nego je to krenulo stvarno da se šeruje na evropskom nivou i da UEFA pokrene postupak protiv hrvatskih i albanskih navijača. Dakle, možda imaju više posla, pošto je u toku prvenstvo. Ajde to tako da formulišemo, da ne budemo odmah mi u nekim teorijama zavere, kao evo, uvek su svi protiv nas. Dakle, ali se stvarno nadam da će ovaj postupak da se nekako privede kraj. Ja sam video zaista na društvenim mrežama gomilu kontra snimaka. Evo, jutro sam video snimak gde Slovenci i Srbi zajedno pevaju na ulicama, videla si ti. Verovatno i gomili neki kafića su bile hrvatske i srpske zastave zajedno i misle su Hrvati bili gosti u nekom srpskom klubu, u nekom od gradova, tamo su naravno igrali kolo, što je užičko kolo što vidimo Hrvatima omljaju. Tako da mislim da suštinski ima većina naroda, pa čak i većina fudbalskih navijača koji su kao nešto ekstremni, su normalni ljudi, ali uvek imate, znači naravno, ljudi koji su, ne znam, koji izraz da iskoristim, kakav moraš biti da takve pesme pevaš na stadionu, i mislim da to treba osuditi, o tome ne treba ćutati, ali isto treba pokazivati stvari, evo, i baš ta moja impresija iz Dubrovnika, jer sam ja stvarno bio iznenađen, je nešto što prosto treba pomenuti. E, ali ono što jeste takođe meni utisak juče bio, gledajući javni servis, u jednom momentu, dakle pred našu utakmicu sa Slovenijom, uključuje se i slovenački javni servis i razgovor u studiju. Dakle, ceo taj ton pred utakmicu je bio prijateljski, što se tiče medija, što se tiče navijača, i upravo se insistiralo na toj slici, evo, Slovenci i Srbi ulaze zajedno na teren. Je li to neko iznenađenje i otkud sad odjednom ta vrsta, nekako mi se čini da ni sa kim nismo imali tu vrstu sportskog jedinstva, dakle idemo na teren, borba do krajnjih mogućnosti, jer nam je to važno, a onda se stvara jedna medijska slika jednog divnog prijateljstva. Pa, fudbal je duboko politički instrumentalizovan decenijama. Dakle, može se reći da smo 90. godine imali početak rata na Maksimiru, to se obično tako definiše. Dakle, to je 90. godine, ja mislim, i godina kada je Arkan došao na čelo Delija i kada je navijačka populacija postala duboko, duboko politički zloupotrebljena i zloupotrebljavana kasnije u ekstremne političke svrhe, između ostalog i u ratovima i tako dalje. Tako da je, meni je potpuno sve ovo odvratno, mislim na upravo ovakva navijanja kako imamo Srbe na vrbe i ostale slogane, i mislim da UEFA i Nemačka ili bilo ko organizuje, ali mislim i naša zemlja mora da ima nultu toleranciju za takve navijanje. Dakle, imamo i mi navijače koji Nožica, Srebrenica i ostale slogane i takođe znaju uvredljive. Što sve UEFA osuđuje i kažnjava, je li tako? Ja mislim da nema tu ovoga što hoću da kažem nulte tolerancije, dakle, pa se pojavljuju situacije koje nakažnjavaju. Dakle, to je nešto što mislim da treba drastično da se ljudi, takvi ljudi
ljudi uklanjaju sa fudbalskih stadiona. Jednostavno je britanski model je uspeo da uvede određenu vrstu reda na među huliganima u Velikoj Britaniji. Tako da ja mislim da je ja ne razumem zbog čega smo mi toliko naloženi na fudbal. I toliko je razočaravajući, toliko je to ogroman novac i toliko su to ogromni biznisi. Dakle, tu više nema nikakvog profesionalizma, nikakve lepote u igri. Tu su interesi određenih menadžera, interesi određenih klanova i u samim klubovima. Dakle, ne samo... Verane, vi onda ne gledate ali ne, ja sam... Toliko je lep futbol. Ma da. Ja sam vidio toliko juče frustrirane ljude, upravo zbog loše igre. To što se izjednačilo, to je onako kao katarza nekako, bar to, ali je loša igra bila i mislim... Dobro, naših da, ali ja mislim uopšte futbal je stvarno, dakle, uživanje je gledati ovo evropsko prvenstvo. Ma znam, ali stalno kao nacija gubimo i apsolutno nemamo nikakve vrhunske... Pa da, ili juče su 4 momka osvojila zlatnu medalju na evropskom šampionatu u plivanju i nema ih nigde, pogledajte na sljede strane. I ja sam sad prošao pored i sa Taš Majdana idu neki mladi ljudi divni sa treninga i oni su to pitanje sad, verovatno su neki sami finansirali svoj put na ovakve takmičenje. Tako da je, kako su mogući ti nekakvi sportovi u kojima zaista imamo izuzetnog uspeha, velikog uspeha godinama i tako dalje, da je potpuno marginalizovan i mi se stalno kačimo na ovaj, na futbol. Ja sam juče za vreme utakmice ručao sa Vetonom Surojem, koji je u Beogradu ovde i nigde nikog bilo, nije bilo u tom, naravno nije televizijskog ekrana bilo u tom hotelu, ali pričali smo baš to o nekoj 90. godini. Dobro, samo da objasnimo gledalcima ko je čovek inače... Poznati kosovski intelektualac, pisac, novinar, političar, vrhunski analitičar, vrlo ugledan u međunarodnim krugovima, ugledan i naravno među albanskom populacijom, ja bih rekao i među velikim, velikim brojem građana Srbije. I to, on je nedavno napisao knjigu od 1990. godine. To je godina koja je bila puno prelomna i tada se pojavio i pokret otpora na Kosovu, ako se tako može zvati. I pričali smo o tom vraćanju nazad. U Aeroklubu bio rasprava Kosovo i Srbije opet kad. To ti je ista ekipa. Svi su mnogo stariji. Svi smo mnogo stariji, da kažem. Ali su ostali ista tema. Kako će sad Kosovo i Srbija? I sad naravno sve u ovom... istom galimatija, sve tako kažem, isto sa huliganima, nekim navijačima koji su tada 90. počeli da igraju nekakvu veliku ulogu i sa ovim pat pozicijom u političkim pregovorima, sa raznim zloupotrebama i tako dalje. Pa ste pametniji 30 godina kasnije. Ma kakvi? Pričamo o zabrani Mirdite. Znači, jednog festivala razmene mladih kulturnih radnika između, to je jedino... Dobro, nije zabranjeno. Pa kažem, priča se o zabrani, mislim, to... Pa ne, nego je pomereno, dakle, što niste pričali o datumu održavanja Mirdite? Pa dobro, okej, pomereno je, dakle, sklonjeno je iz 28. i sad, šta da, mislim, ali i dalje se govori o tome da vrlo, vrlo oštra diskusija se vode šta će nama Mirdita, oni tamo, ne znam, zagovaraju ovo ili ono. Ali nije se, Verane, vodila prethodnih nekoliko godina, dakle... Pa nije prethodnih. Čemu na Vidovdan? Pa dobro, sklonjeno i sad više nije na Vidovdan. Pa znam, ali je dignuta tenzija baš zbog toga što je na Vidovdan. Da, ali dobro, i nekoliko ministara zastupa to da apsolutno je dopustivo se takve manifestacije događaju, da takvi ljudi dolaze tu i tako dalje. Dakle, meni je to nevjerovatno. Jeste, ali stvarno nisu bili glasni. Vraćamo se unazad. Slažem se, da li? I to je, ja se sećam, predsjednik Vučić i Rama su napravili zajednički pozdravni telegram na otvaranju 2014. godine. Ja sam ga čitao u Domu omladine i u slavu Bekima Fehmija i to je jedina manifestacija koja postoji i koja je razmena mladih i tako dalje. A mi se vraćamo sad u neko doba da je to apsolutno nedopustivo mešanje i razmena i uspostavljanje nekakvih kakvih takvih mostova. A koji su nam toliko potrebni? Dakle, hoću da se vratim na Sloveniju. Mi sa Slovenijom nemamo sporove, nikakve, kao Srbija, i već jako dugo. Postoji jedna dobra ekonomska saradnja. Postoji jedna, čak i moglo bi se reći, prijateljstvo sa gradonačelnikom pa Ljubljane, pa onda, ne znam, razne druge veze. Slovenci također već dosta dugo, oni su imali rat, koliko je u Sloveniji bio 10 dana, i nema mnogo tih teških tema iz tog rata. Oni su vrlo brzo se
da kažemo, poravili od toga. I onaj, jedan je nosio juče majicu, jednom braća, uvek braća, pa bila zastava SFRJ-a. Stalno šalju tako nekakve poruke koje, reklo bi se i jugonostalgičarske, ali u stvari normalne poruke, pozitivne, koje su veliki kontrast upravo ovim mrzilačkim. Ali bilo je skoro nešto vezano za Slovence kada je bila rezolucija u Srebrenici. Sećate se? Teške reči su pale. Teške reči su pale. Pa zato sam i postavila ovo pitanje, zato što jeste neobično. Dakle, mi smo kao oni... onaj ljutko koji se naljuti, grune i onda zaboravi, nema veze. Pa, mislim da je, vidim da si pročitala na kraju na portalu vesto da je predsjednik bio na prijemu sinoć povodom rođendana Charlesa III. Bili smo i Veran i ja i komentarisali smo ovaj prvi put da se on pojavio na britanskom tom prijemu povodom rođendana kraljice, odnosno sada kralja, od 2012. Znači, otkako je na vlasti, odlazio je redovno kod Amerikanaca, kod Nemaca, kod Rusa, kod Kineza, ponekad kod Francuza i Italijana, nikad nije bio kod Britanaca. Juče je prvi put bio, da li je to posledica onog ručka sa ambasadorom? Ne, bio je na ručku sa ambasadorom, pa da, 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 ali zbog utakmice. Da će pobediti zbog utakmice, uoči utakmice. Ili je na pomolu neko otopljavanje odnosa, ali mi stalno vidimo to. Imamo, znači, prijem SIA. I već sutradan predsjednik se pojavljuje na 9. maja, mislim da je bilo povodom Dan Evrope. Onda imamo bilo iznenađenje kada se pojavio na očekivanju rezultata za evropske izbore u EU delegaciji. Isto tako. Tako da tu on rekao je ono za Slovence, povodom Ujedinjenih nacija, da sad ne ponavljamo te reči, onda su oni izrazili neki protest, onda se on izvinio građanima, rekao da o političarima misli i dalje. Sve najgore. To sve isto, sve najgore. Obr govore nešto i za Malvaziju, posle se izvinio vinarima istarskim. Znači, imamo tu stalno neku klackalicu, ali mislim da suštinski tu sad ne postoji upravo ovo što je Veran rekao. Od tih odnosa sa Zoranom Jankovićem, kogod je od nas putovao u Sloveniju ili sretao te ljude, ovdje tu stvarno ne postoji jedan promil bilo čega što bi moglo biti sporno. Kažem, kad čak u Dubrovniku, koji je stvarno bio u nekom epicentru rata 1991. I bilo je svega, toga više nema. Mislim da u regionu najviše ti gluposti ima naslovnim stranama novina. I na portalima i u komentarima. I to i u srpskim i u hrvatskim. Sve, svuda. A u stvarnom životu, kogod putuje, a Bogu hvala, evo, mi putujemo i ti, i Veran i ja, ja zaista ne znam kakva su tvoja iskustva iz regiona, mislim, bili ste, ja mislim, u Mostaru. Pa divna, da. Pa divna, dobro, pogotovo zato što je Željko izuzetno voljen u Hrvatskoj, možda mnogo više nego ovde. Tako je, ja mislim da je Arene i u Zagrebu punio. Znači, to je u stvarnom životu, toga nema. I to je ohrabrujuće da ta količina toksičnosti koju mi vidimo na mrežama i koju vidimo u medijima se ne preliva u stvarni život. Da ljudi nas su vozili Uberom, svaki dan hotel je bio udaljeniji malo 15 minuta od Dubrovnika, apsolutno sveki mladi ljudi najnormalnije pitaju, hoće da dođu u provodu Novi Sad, Beograd. To srećem i u Sarajevu, to srećem i svuda i ti ljudi dolaze ovde i mislim da je to hrabrujuće i drago mi je, Veton je bio na našoj prvoj Book Talk konferenciji, mislim da si i ti tad bio, imamo baš tu sliku iz 2015. godine i mislim da ljudi poput Vetona i verovatno ljudi koji dolaze na taj festival Mirdita treba da budu ljudi, treba i naši odnosi sa ljudima na Kosovu da isto postepeno postanu takvi. Bez obzira na različite stavove o statusima i o svemu, da ti neki obični ljudi ne budu ugroženi, da niko nikog ne gađa flašom ni u Prištini, ni u Beogradu, pa političari, evo nek sednu, čuli smo je li tako u sredu da će ponovo sesti, na njima je da se dogovaraju, za to su plaćeni, a obični ljudi treba da sede u restoranu i da ih niko ne gleda popreko što govore ekavicu ili obrnuto. I tako treba se, mislim, ja tako gledam na život i mislim da se takav život već u 99% slučajeva u regionu dešava. Tri devojke su tu na praksi sa Kosova, Albanke, ne znaju srpski, ali u različitim organizacijama i pre neki dan jedna razgovara sa majkom i majka je užasnuta sa tim što čita po medijima kao
čuvaš li se, jel si zatvorena non-stop, jel si zaključana i tako dalje. I ona joj govori, mama, ovdje je za mene uživanje, ovdje je vrh, daista nemam nikakvih problema, uživam u jednostavno u ovom gradu. To je, zbog toga je ta razmena veoma važna. Mi imamo stereotipe, jedan moj kolega je sa sinom od 14 godina kad su htjeli da idu u Istru, sin je doživio nervni slom sa narativom, vi znate da će mi nas ustaše poklati tamo, vi ne znate gde idemo. U strahu znači, je, ja? Znači, antiratna porodica, porodica koja ima veoma ozbiljne političke stavove, toleranciju i ljudska prava i trebalo je 7-8 dana, 10 dana da se to reguliše. Naravno, dečak se vratio potpuno promenjenih stavova. Svratili su i Jasenovac svakako, ali dobio jednu sasvim drugu sliku. I zbog toga mislim da je to Francuzi i Nemci su početkom 60. osnovali fondaciju za razmenu. 9 miliona mladih je razmenjeno umeđu vremenu. Ona još uvijek postoji. Upravo zbog toga da bi se uspostavljale veze koje pacifikuju ovakve ekstremne stavove. Pomenuo si Malvaziju, ta afera sa Malvazijom. U Srbiji se ne pije mnogo Malvazije, ali ja sam pitao vinarije posle toga kakva je situacija gdje se kupuje sad, kaže, kupuje se 30% više od kad je predsjednik kritikova, odnosno dolaze kao baš namjerno da vide. Dajte da probamo to loše vino. Tako da, ima i takvih efekata. Jeste, da, ali kada se uopšte priča o politici, stvarno, onda mora da se priča o tim nekim stvarima koje su za nekoga. Nama se stalno čini da su se svi urotili protiv nas. I dakle, evo i pogledajte naslovna strana politike. Zašto Borelj nagrađuje Kurtijevo nasilje? Dakle, vi imate vest koja onako prođe, pa nije ispod radara, bila je u medijima, ali Borelj traži da se ukinu sve kaznene mere Prištini i najavljuje da će se o tome raspravljati na sastanku u Briselu 24. juna, to je onaj redovni sastanak ministara inostranih poslova. I onda se mi pitamo, čekajte, pa šta je to uradio Kurti da bi mu se bilo šta ukidalo što mu je uvedeno? I ako se 24. to raspravlja, a 26. se sastaju Vučić i Kurti, dakle, opet je tu nekako čini nam se, barem kako je predstavljeno medijski, Kurti u boljoj situacije, odnosno Priština. A da, zanimljivo je da Borelj to izgovara, upravo on. Očigledno je da je to opet nekakva strategija Evropske unije. Međutim, koliko ja shvatam, to je formalni sastanak. Mislim se tu da nema nekakvih velike ambicije da će se tu nešto naročito dogoditi. Pa znam, ali ga dugo nije bilo. Znam da ga dugo nije bilo, ali ni sada ne vidim nijedan čin, jedan gest koji je u pripremnoj fazi se realizovao da bi sad mogli da očekujemo da će se nešto dogoditi. Pa to, a šta se uopšte promenilo da bi do tog sastanka došlo? Dakle, imamo jednu administraciju koja je odlazeća. Pravi se sastanak posle... Pa upravo zbog toga kažem da je formalno karakter. Ja ne vidim da se tu nešto naročito može napraviti. Neko je možda izlobirao takvu jednu poziciju koju je Borelj zahteva da se ukine, iako se to ništa neće dogoditi, jer ne verujem da ima vremena za tako nešto. Pa da, i Vučić i Lajčak su razgovarali isto pre dva dana. Da, prekjuče je to bilo. Isto je i to nekako vest koja tako je prošla. Bila je značajnija vest da je Vučić razgovarao sa Kušnerom nego što je razgovarao sa Lajčakom. Nekada to ne bi bilo... I ova Kennedyjevo šerovanje. Tako je, ali to je bilo juče. Ovo je bilo pre dva dana. Dakle, u istom danu dva sastanka od kojih je ovaj sa Lajčakom prošao potpuno neopaženo. Pa upravo to što je Vera rekao, nekako niko sad pred leto ne očekuje da će se tu Bog zna šta desiti, ta administracija. A što se uopšte sastaje? Pa prosto mora da neka dinamika postoji, ja to razumem. I u poslu i u ljudskim odnosima, nekad odete na kafu s nekim, ovo naravno nije taj slučaj, ali evo čisto da biste održali neku dinamiku odnosa, nemojte ništa specijalno da pričate ni o poslu, ni o bilo čemu drugom. Ja to mogu da razumem. I to je možda verovatno i posljednji sastanak tog tipa dok je još ova administracija, je li tako, na nivou Evropske unije. Tako da ja mislim da je dobro da, dobro je da ljudi vide da takvih sastanka ima. Pazite, od septembra, to je stvarno 9 mjeseci, znači skoro godinu dana, je prošlo. Ako uzmemo u obzir da Evropa ne radi tokom leta, odnosno ta evropska administracija, ovo je sad pa u septembru. Tako je. Pisao sam baš za vreme, nedavno bio sam u Bariju i sad kad smo kod fudbala, naravno šta Srbe vezuje za Bari, to je taj stadion Svetog Nikole,
ali ima jedan drugi stadion, De La Vitoria, gde su iste te 1991. godine došao je brod sa 30.000 albanskih izbeglica koji su iskrcali i sada apropo toga što Evropa ne radi, pošto je Ferragosta bila avgust mesec, samo su nazvali gradonačelnika iz Luke i rekli su nema carinika, svi su na odmorima, stigo je brod sa 30.000 albanskih izbeglica, šta ćemo s njima? I njih su sve prebacili na onaj drugi stadion, stari De La Vitoria, oni su tamo preuzeli vlast, bukvalno su podivljali, ubacivali su im hranu i vodu vatrogasnim kranovima preko stadiona. I što je to meni bilo interesantno? Te 91. Crvena zvezda je pobedila i mi smo bili jedan od najprestižnijih evropskih naroda. Albanci su bili bukvalno gladni ljudi koji su došli s one strane gvozdene zavese iz jednog sistema, natovarili se na taj brod Vlora, njih 30.000, i stvarno to je kao da su bila dva sveta u tom istom gradu, a ta dva stadiona iste godine. Evo, 30 godina kasnije, ko je putovao u Albaniju, vidio da više baš nije tako. Hoću da kažem, često imamo percepciju Albancima, šerovane su i neke fotografije nekih devojaka, navijača, videla si verovatno albanskih. Često imamo malo sa vrha, gledamo na Albance kao neki možda narod koji nije na našem... Stvarno je to tako 91. bilo. Oni su pre svega Albanci u Albaniji. Koji nije na našem nivou, to si hteo da kažem. Da, pa to sam hteo da kažem. Pa da, mi malo volimo i o Rumunima da pričamo viceve, pa ko je bio, bio sam u Sibiju u oktobru, pa sam video kako to sad izgleda. Mi volimo malo da smo uvek iznad svih, gde nekad ima opravdanje, nekad nema. Ali mislim da prosto treba ljudi, to što je Vera rekao, treba da putuju, treba da odu, eto, u Drač na more. Toliko svi koji su bili za vreme korone, ali se moglo, kaže da su ljudi ljubazni, da je hrana prejeftina i preukusna. I sad da ne bude da mi radimo besplatnu promociju celo jutro turističkim organizacijama po regionu, mislim da je to... da je to stvarno zbog toga. Ne znam kako smo stigli do Darija. Ne znam nijak kako smo stigli, ali dobro smo stigli zato što baš kada je reč od Lajčaka i Kušnera smo počeli. Jeste. Baš kada je, recimo, Kušner juče, ja mislim da je postavio ili juče je postavio na Instagramu fotografije koje su to investicije koje će oni u narednom periodu velike raditi i jedna od njih je u stvari ovo što će se dešavati i što će se graditi u Beogradu i to stvarno izgleda, mislim, pošto su tu su ukusi u pitanju, dakle, nekome se dopada, nekome se ne dopada, meni se dopada to kako će izgledati, jer, dakle, ja kad čujem, ajmo da očuvamo zgradu generalštaba koja stoji 25 godina bombardovana, gde niko ništa nije uradio, jedna stvarno ruina, onda bilo ko poželi da uradi nešto na tom mestu, ja sam za. Ali, s druge strane, u istom tom postu na Instagramu imate taj projekat i imate projekat na Albanskoj obali koji izgleda... Tako je to radi, da. Ne, stvarno, isto. Dakle, to je neki kaskadni... Da, to sam i govorio još kad sam bio u Albaniji, da. Da, neki kaskadne, neke kuće, stanovi, dakle, stvarno izgleda fantastično. Koliko znam, Eagle Hills radi neku projekat, ovi koji rade Beograd na vodi, Arapi da rade isto nešto, spremaju da rade... Nešto u Albaniji. U Albaniji, da. Albanci se prosto otvara i to njihovo more je, da kažem, nedovoljno eksploatisano i sa marketinške tačke gledešte. A more je more. A more je more, ali tako, i to je potpuno razumljivo. Vezano... Za generalštab. Da, za generalštab. Uvek je tu, kad dođe do takvih stvari, kod nas ogromna politizacija. S jedne strane, zbog nedovoljne transparentnosti vlasti koja to radi, u svim tim slučajima. S druge strane, zbog stava ovih koji su protiv, šta god da ti ljudi urade, to mora da je loše. I sad videli smo, imali smo praktično ostavke dve direktorke Zavoda za zaštitu republičkog, Dubravke Đukanović i gradskog. Znači, tu su stvorene neke tenzije u struci. Mislim da vlast koja vodi igru mora tu nekako da bude transparentnija i u svemu tome. Odmah čim je to Trumpov zet, tu su spekulacije da mi čekamo da ovaj pobedi, pa da kažem, evo, dali smo vašem zetu. To su konstrukcije koje čašija sklopi. Ali da su te konstrukcije baš tačne, onda bismo to uradili kad Trump dođe na vlast, a Kušnera bismo odlagali, a ne bismo sad za vreme Bajdena... Mi investiramo, mi investiramo. Ne bismo sad za vreme Bajdena Kušnera dovodili ovde, jer ja sam to sigurna da se, recimo, ambasadoru američkom to ne dopada.
Pa ne znam, ne deluje nešto baš da je ljut po protekli meseci. Šalu na stranu. Pa ne, ne deluje da je ljut, ali sigurna sam da nije ni srećan zbog toga. Pa ne, ja mislim da sami američki ambasadori u zemlji ne održavaju sad baš tačan stav te stranke koja je na vlasti. On je prosto američki ambasador, pa ne skroz. Ima nijansi, naravno, od ambasadora do ambasadora, ali mislim da u slučaju Kristofera Hila da on prosto zastupa stavove Sjedinjenih Američkih Država koji su, mislim, videli smo u krajnjoj liniji za vreme Trumpa, šta se desilo, pričali smo tu 100 puta, šta je posledica Vašingtonskog sporazuma, međusobno priznavanje Izraela i Kosova. Znači, mi često imamo prevelika očekivanja od sad Trumpa da se vrati ili od onog Trumpa koji je bio od 16. do 20. Tako da mislim da te stvari vezane za takve projekte, videli smo ogromne otpore Beograd na vodi, više niko ne govori da će to srušiti, je li tako? Znači, mogu da kažu ljudi, samo, ok, da vidimo transparentnost, gde idu novac, kako se zarađuje. Niko više, čak evo vidim da stalno ovi iz vlasti zezaju, ove iz opozicije, kako tamo šetaju, kako ručaju. Kako im je lepo tamo. Kako im je lepo tamo i lepo je, što da, mislim, što da ne šetaju. Ali mislim da samo mora biti transparentnije u svakom smislu, znači, tih ugovora, tih postupaka, da bi se sprečile te sve spekulacije i da sad struka ne bi tu bila u grču, da direktorke zavoda ne podnose ostavke. Mislim da je to osnovna stvar. Dakle, imamo dve teme. Ja mislim da će Hill beležiti pozitivne poene za sebe ako se dogodi ova investicija. Dakle, njegov zadatak u ovoj zemlji je da američku privredu plasira na najbolji mogući način. Mislim da oni ne gledaju novac da li je republikanski ili je demokratski. Stvarno to mislim. Da, apsolutno. Mislim da je tu uloga, govorimo o ambasadorima, na ambasadora i mislim, da. Što se tiče same zgrade, meni to izgleda dosta ružno i vrlo mi to jezivo izgleda. Voleo bi, pa zaista mi je onako, i ne uklapa se u taj prostor i nisam siguran na koji način će se izvršiti zaštita kulturnog spomenika, dakle, objekta. To je nešto o čemu treba strašno voditi računa. Te zgrade imaju i veliku simboliku, vezane su za bombardovanje. Dakle, i to je jedan od aspekata o kojem se mora voditi računa. Ne sme se pregaziti tek tako. I kad pomišljam na to, odmah se setim RTS-a i stalno prolazim pored i toliko mi je tužno i žao što to nije pretvoreno još uvijek u određenu vrstu memorijala koji zaslužuje taj događaj. Ali ako ovdje bude memorijalni centar, kao što je najavljeno... To bi volio da vidimo kako će to da izgleda. Dakle, na koji način će to da bude urađeno, da to ne bude rađeno, ne znam, bez apsolutno učešća naše stručne javnosti koja bi trebala da završnu reč oko toga, a ne sad Sjedinjene Američke Države ili neki drugi ljudi. Mislim da je to dosta važno za i patriotski osjećaj i za našu svakodnevicu. A što recimo, Verane, evo pomislite kada prođete pored zgrade generalštaba, ja prolazim recimo nekoliko puta dnevno jer živim na relaciji gde moram da proćem. Dakle, verujte mi da vam nije prijatno da gledate 20 i nešto godina i ja svaki put kad pogledam tu zgradu, ja se setim te 99. godine i apsolutno treba da postoji nešto što će nas podsjećati na to. Ali da li smo morali 25 godina da držimo to u stanju u kojem se nalazi i danas? To je simbol, kao i mnogi drugi simbol nebrige ovog društva. Prvo o našoj okolini, onome što svakoga dana prolazimo i gledamo, nebrige o onome što se dogodilo tada, jer je to, drži se tako zapušteno, služi kao billboard za reklame. To je jedna nebriga o kulturnom nasljeđu i tako dalje. Dakle, mislim da je to krajnje zaista neodgovorno i to sve od 1999. godine. Mi, nažalost, još uvijek nemamo ni tačan broj ubijenih za vreme bombardovanja, nemamo ni za vreme ratova koji su bili, dakle, i meni je to zaista sve užasavajuće. Ali to opet, kažem, ne treba to sad ići u drugu krajnost, pa sad dozvoliti šta god neko ponudi tu. Tako treba voditi računa i ovo je nešto kaže i Robert isto. Da, i doći ćemo do momenta u stvari u kojem smo bili i kad smo pričali o Beogradu na vodi. Dakle, to vam se dopada ili vam se ne dopada. Ali kad kažete stručna javnost, koja je to stručna javnost koja treba da donese odluku, ako je nije bilo 25 godina, jel? I niko nije seo da razgovara o tome
Dajte da vidimo šta će da bude u centru grada. Dajte da vidimo šta ćemo da uradimo sa ovim. Vlada treba da sazove tu stručnu javnost, dakle, da formira nekakav tim koji ja bih, na primjer, da sam u vladi vodio računa o tome da postoji nekako, da ne budemo mi u vladi koji donose te odluke. Postoji neki stručni tim koji će dati određenu vrstu okvira šta je tu, ispod čega se ne sme ići, šta to treba da memoriše, kakva poruka treba poslati. Je to Srpska akademija nauka i umetnosti ili neki njeni članovi koji će činiti neko telo. To je svakako multidisciplinarni tim u kojem bi trebalo da bude i iz Akademije nauka i iz sfere kulture, umetnosti, arhitekture. Dakle, imamo tih stručnjaka i svetski dokazanih stručnjaka koji bi mogli da daju svoje vrlo relevantno mišljenje o tome kako to sve napraviti i uskladiti. Dobro, ili biste onda... Mi imamo, na primjer, ne zna se da, sad se dosta priča o memorijalu, o Ribnikar, nepoznato je, na primjer, da su beogradske arhitekte radile norveški memorijal na Utoji. Znači, to je, znači, ti timovi su da mi imamo, dakle, i stručne kadrove koji bi mogli da zaista razne stvari koji rade u svetu, a naravno, treba ih upotrebiti i kod nas. I sad, recimo, kada bi se desilo da taj neki naš stručni tim stručnih ljudi, kaže, evo, mislimo da je baš ovo što je Kušner objavio na Instagramu, da je baš to nešto što treba tu da se nađe i da je to dobro i da je taj memorijalni centar koji je isplaniran izgleda onako kako mi smatramo da treba, jer biste i dalje rekli, ružno mi je odvratno. Duma, to što je meni ružno, to sad nema veze. Ne, zato vas i pitam. To je nekakav legitimitet koji treba poštovati. Stručni stav, stručno razmišljanje, to sad da li se sviđa ili ne sviđa, mislim da je, ali mislim da je to važno, da oni koji su zaista poznavaoci te tematike tih, da oni odluče. Dakle, jako je važno, to je put kojim se izbjegava politizacija. Jer i na ovoj drugoj strani veoma često ima samo politički stavova i političkih etika, ne stručnih, stručno utemeljenih. Tako da, a mislim da bi se na ovakav način to svakako moglo bar malo balansirati. Ali mi smo i stručnu javnost ubacili u politički bubanj. Dakle, mi kad je neko stručnjak, kažemo, on je stručnjak, ali on je u vlasti. Ili on je stručnjak, on je u opoziciji. Dakle, mi smo počeli da ljude delimo prema tome, ako si ti vlast, a ja sam opozicija, za mene si svakako neznalica. Nažalost, zastrašujuća situacija u kojoj živimo kada je reč o polarizaciji. Znači, to nikada nismo doživjeli posle, na primjer, tih ratova 90-ih, toliku polarizaciju. Znači, čak svi juče smo bili na tom prijemu. To je malo meni izgledalo na one prijeme iz 90-ih godina, gde na jednoj strani su tu, ne znam, ugroženi novinari, ugroženi delovi civilnog društva i koji su se malo grupišu i ne znaju već, osjećaju se ugroženim. On general, i to nije dobro, nije dobra situacija u kojoj se nalazimo. Smanjuje se taj broj prostora, sloboda, mislim i na medije, na novinare i na organizacije civilnog društva u prvom redu i nekako ja ne vidim da iz toga nešto može dobro da nikne. Mislim da je potrebna jedna vrsta revitalizacije celog tog sektora. Znamo, su agresivni i oni i slobodni i oni koji su neslobodni, nisam sigura da su neslobodni, nego da su agresivni, a da oni koji su stvarno slobodni, da ih ni ne čujemo. Znate, ja mislim da je razlika između 90-ih i danas, što 90-ih slobodni novinari su zaista bili ugroženi i zaista bili slobodni. Dakle, danas malo smo pobrkali ko je slobodan, ko je opozicioni, ko je pozicioni. Dakle, danas su nam mediji isto bunkerisani i nekako svrstani u ekipe. Upravo ta snažna politička polarizacija je u stvari polarizovala i tu scenu. Ali je potpuno jasno da je ovaj nezavisni sektor mnogo nemoćniji, mnogo slabiji od onoga što se može nazvati ovom tabloidnom i provladinom štampom ili provladinim medijima i to je ne postoji taj balans. Nekada je postojala određena vrsta balansa, sada ne postoji i zaista ta ugroženost, osjećaj ugroženosti je izuzetno velik i opravdan. Dakle, fizički napad je nešto što je apsolutno nedopustivo. I to kod nas se sve pretvorilo u neku perverziju. Znaš, jedan napadne i onda ode prijavi da ga ovaj drugi napao, mislim. A onda dugo nema istrage, nema ni uzimanje iskaza, vidi se da se nešto
kao muti, jel? Nema snimaka odjednom i tako. To su zaista neke nedopustive stvari, ali hoću da kažem da se veoma drastično odražavaju na grupaciju koja je ugrožena, izložena tim pretnjama. Ja sam juče preče bio, posjetio sam beloruskog novinara, Andreja Gnjota, koji je ovde i 7 mjeseci bio u zatvoru i kojeg traži Belorusija i donete odluka o ekstradiciji, sad je se žalio apelacijnom sudu. Ja se zaista nadam da će apelacija poništiti tu odluku, jer to je eklatantan politički progon Belorusije. A šta se njemu desilo? Ajde, ispričajte. Dakle, on je novinar, on je politički aktivista, 2020. godine je pratio snažno njihove demonstracije, opet povodom lažnih izbora koje su imali. Slao je van zemlje videosnimke, učestvovao je, dakle, u tim aktivnostima. Ima organizaciju koja se zove SOS, to je sportisti Belorusije, koji su opoziciono nastrojeni. U Belorusiji je sport izuzetno važan element i ta organizacija je potpisala veliku peticiju protiv, tražeći ponavljanje izbora, i postali su proganjani, zatvorani, osuđivani na velike zatvorske kazne. Andrej je napustio 2021. Belorusiju, živio je na Tajlandu, dolazio je već jednom u Srbiju, snimajući neke spotove. Drugi put je došao, uhapšen je po poternici Interpola, koju je raspisala, tražila Belorusija, i Belorusija traži njegovo izručenje. On, ako bude izručen, njega čeka minimum 20 godina zatvora i čak u Belorusiji postoji smrtna kazna. Svake godine se izvrši 5 do 7 smrtnih kazni u Belorusiji. Dakle, apsolutno je nedopustivo da ovaj očigledan politički progon Srbija nam pomogne tako što će izručiti Andreja Gnjota, i mi kao novinarska profesija moramo pomoći da se tako nešto apsolutno ne dogodi. Je se u Evropi neko angažovao za njega? Jeste, i Međunarodna federacija novinara i Američki komitet za zaštitu novinara. On je pušten prošle nedelje kada je doneta ta odluka sudska, pa je sada to aktuelno, i ja ću danas objaviti i neko saopštenje tim povodom, gde upravo predstavljam i srpskoj javnosti njegov slučaj. I dakle, ta novinarska solidarnost, ja mislim da je izuzetno važna, i da zaštitimo novinarstvo svugde u svetu sad postalo vrlo ugroženo, vrlo izloženo napadima, pa ubistvima takođe, tako da moramo da štitimo tu profesiju. Ali se i svet nešto nije baš pokazao na temu Wikileaksa i na temu čoveka koji... Apsolutno, ali sad u Holandiji je bila presuda za ubistvo kolege novinara pre 10 dana. To je bar dobro, za razliku od nas, gde smo imali oslobađajuću presudu posle 2 osuđujuće na 100 godina. Imamo dosta još problema sa ubistvom Milana Pantića, to još uvek nije razrešeno, sad je bila 23. godišnjica, ministar je prvi put, dakle, posle 23 godine je ministar se pojavio, ministar informisanja, nadam se da to može da doda još neke veće ozbiljnosti u ovim istražnim radnjama, istragama povodom ovog slučaja. Da, i samo sam htela da se vratimo na ovu priču kada smo krenuli od Amerike. Ti si u jednom trenutku samo pomenuo Roberta Kennedy'a juniora, nezavisnog kandidata na američkim izborima, odnosno na izborima za predsednika Amerike. Šta je on juče uradio? Podelio delove intervjua predsednika Vučića na društvenoj mreži. X je napisao: predsednik Srbije strahuje od rata sa Rusijom zbog Ukrajine, plaši se gubitka miliona života i želi da zna gde su odrasli u sobi. I ja takođe želim to da znam. Kako vidite ovaj tweet kao deo predizborne kampanje? Mnogi su se zapitali, ili to je bilo na mrežama, šta je ovo, Kennedy Jr. Meni je zanimljivo taj deo rečenice, ta rečenica gde su odrasli sobi. Pa evo, jedan odrasli je sa Kimom u Severnoj Koreji, vozi se ovim kabrioletom, to smo videli, a drugi odrasli je tamo, on je baš jako odrasli u Americi je, i ono stvarno često na većini ovih događaja, gledao sam ga i povodom iskrcavanja u Normandiji, čovek stvarno deluje da već sad u ovom momentu nije baš sasvim capable da obavlja funkciju predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, a treba da kao još 4 godine vodi najmoćniju zemlju na svetu. Da, neko je skoro rekao, da li biste mu ostavili... Tu su odrasli. Tako je, da. Da li biste, recimo, Bajdenu ostavili da vam čuva malu decu? Ja sam jako oprezan, ja imam veliko stvarno poštovanje i često radimo akcije baš vezan za stare i obilazimo domove starih. Ja mislim da često ljudi kod nas su jako fokusirani na decu, a stare nekako guramo. I jako, jako pazim šta ću govoriti kada je reč o starim ljudima, ali ovde je reč o vođenju
vođenju zemalja i u vođenju države. Ja mislim da Sjedinjene Američke Države kao stvarno jedna od najvećih nacija na svetu zaslužuju neko bolje vodstvo i da je prosto neverovatno da se oni 10 godina vrte sa ta dva izbora Donalda Trumpa ili Joea Bidena. I evo sad, naravno, zato je zanimljivo i nisam nešto pratio njegovu karijeru, ovog Roberta Kennedy-a juniora, moram da kažem da sam po njegovom ocu ja dobio ime, pošto je neposredno pred moje rođenje je bio taj atentat i onda nešto to ime Robert postalo popularno. On je trebalo da bude, jel tako, kad je demokratske stranke, tu nije prošao i sad je nezavisni, čak mu daju jedno od najviših procenata koji su nezavisni kandidati u nekim prognozama imali. Sada ima on dosta kontroverzi u svoje prošlosti vezano za hapšenje zbog posjedovanja heroina, za vreme korone je bio antivakser, čak i Đokovića u onome što je bilo u Australiji javno podržao. Ali u svom slučaju zanimljivo da je on prosto od svih tih državnika koji se izjašnjavaju po pitanju rata u Ukrajini, on baš Vučićevu izjavu citirao. Stvarno je interesantno. Nekako, znate šta, mi smo tu dosta blizu. I to za nemački... Švajcarski. Mi smo tu blizu i sad Amerikanci su daleko tom ratu i svemu tome. I onda ja mislim da oni baš slušaju šta kaže neki Orban ili neki Vučić ili neki, ne znam, predsednik Rumunije, tih nekih zemalja koji bi mogli u slučaju te eskalacije koju Vučić pominje i koja se pribojava, izbog koje pita gde su odrasli u sobi, da najviše nagrabusimo. Nije zaočekivati, naravno, ako ne bude nuklearnog rata, ali niko ne misli da će biti, nije zaočekivati da nagrabusi neko u Alabami ili u Kanzasu. Ali ovde, mislim, mi smo ovde nagrabusili na zelenoj pijaci kad je Černobil, je li tako, 86. se to desilo. Znači, možete samo da zamislite šta bi se desilo da se nešto slično desi. Tako da je sasvim meni realno da ljudi iz Amerike slušaju šta govore državnici ovih rubnih zemalja koji bi mogli biti prvi na udaru. Ali taj jedan od odraslih u sobi koji se, kako si rekao, vozi kabrioletom, jel? Mislim, inače, meni ona Severna Koreja na onim snimcima izgleda kao neka bajka. Nestvarno izgleda, prelepo. Oni neki... Neka zelena... Da, i neko cveće, neki psi u tom cveću. Ja sam iz komentari sam vrlo ću ih sad staviti one provete nakon toga da vide. Ma ne, ali meni ona i ceo potes kako se njih dvojica voze automobilom, dakle, pa ono sređeno sve, dakle, u Švajcarskoj ne znam da li ima takvih predela. Verovatno par kilometara dalje umiru od gladi, jedna od... Ali ne znamo. Pa ne vidimo, ne znamo. Ne vidimo, da. Ali znamo i jedan od dogovora njihovih predmeta sporazuma je bio upravo pomoć u hrani i novcu, da. Pa prosto, znaš, takvi, neko je okačio fotografiju Mercedesa, iz 30. neke kojim se voze Hitler i Mussolini i Mercedesa kojim se voze oni i kao u fazonu samo je promenjen model Mercedesa, a neki principi su ostali... Ovo je rezidencijalni neki prostor. Ostali isti. Pa dobro, nema veze, jasno je da su uslovi kontrolisani, ali sve to izgleda, mislim, još kad dignu kao onaj dron, pa pokazuju u stvari puteve tu okolo, to sve izgleda savršeno. Pa Putinu je poprično smanjena mogućnost gde može da se ovako voza i slika. Mislim, tako da je prosto čovjek ide tamo gde može da je. Da se vratimo ovoj izjavi koja prenete Vučićeva. Retke su u međunarodnim komunikacijama na tom nivou takve izjave. Dakle, i oko Ukrajine je svet polarizovan. Polarizovan je zauzimanje strana, dakle, i to veoma oštro zauzimanje strana u jednom ratu. A malo je onih koji priželjkuju mir. Vi sećate, ovde baš pre 2 godine je bilo dosta priče da bi Srbija mogla da bude posrednik nekog mirovnog dogovora i tako da je... I zemlja gde bi mogli da se nađu i da sednu i da se dogovaraju kao neutralno. I neki da, neki političari u tome učestvuju. A ono što je dosta važno je sad kad razgovaramo o našem regionu, pa samo pitamo kad možemo da očekujemo neki pomak. I Budimir Lončar je jedan od 100 godina napunio sada, jedan od najiskusnijih diplomata, je rekao neće biti nikakvog pomaka dok se ne zaustavi rat u Ukrajini.
Ali šta Putin... Do tog trenutka nema prostora za to, kao sad neke pomake Srbija, Hrvatska, pa ne znam. Ma sve po C u odnosu na rat Rusije i Ukrajine. Zbog toga mi je razumljivo da izjava predsjednika Vučića ima nekakav odjek i ovog tipa. Ali šta je to što sad Putin želi? Dakle, kada kaže, kako navode mediji, upozorava da će ruski mirovni predlog da neće biti večito na stolu. Kaže da je reakcija Zapada na njegove mirovne inicijative očekivana, ali da će razumni političari razmišljati o njima ako žele da okončaju sukob u centru Evrope. Dakle, ovo je prvi put da Putin insistira na tome da je on taj koji želi da se uspostavi mir. Da. Vrlo neobično. Pod uslovima da se oni odreknu svoje teritorije njima, da. I ovaj budućeg članstva u NATO. Da, i onda još kaže, dakle, verujem da će zapadna strana za sve nepopularne odluke da okrivi Vladimira Zelenskoga, da će mu onda naći zamenu, što bi moglo da se desi već u prvoj polovini sledeće godine. I mnogi već govorkaju kako je Zelenski odigrao svoju ulogu, jel? I u stvarnom životu i da će ga odbaciti Zapad. Pa dok god traje rat, to je teško. Dakle, ovo je priželjkivanje. Ovo kao da Putin pomaže Zelenskom sa propagandom. On planira da se to tako dogodi. To će za unutrašnju propagandu Zelenskog zaista biti dobar motiv da ojača možda neku svoju poziciju. To je geostrateške te se priče, ne znam zaista ništa o tome. Sigurno je da... Dobro, je li ovo dobar signal? Ne znam da li je dobar signal, ali siguran sam da i Zapad isto je zamoren ovim ratom u Ukrajini i podrškom. Ovo jačanje desnice u Evropi svakako će doprineti smanjenju pomoći Ukrajini u svakom smislu, tako dalje. Tako da će sigurno pozicija Zelenskog biti sve slabija u nekom narednom periodu. Šta ti misliš? Isto tako, s tim što postoje tu neki principi koji su sad skovani na tom poslednjem samitu, gde prosto Zapad ne želi da pristaje na to da sad neko, a ja mislim da i naša zemlja to ne pristaje podržavajući teritorijalni integritet Ukrajine, da vama neko uslov za mir postavi, vas je neko napao, onda vam je uzeo deo teritorije, porušio infrastrukturu, porušio fabrike, zgrade, sravnio sa zemljom Mariupolj i kaže, ok, moja ponuda na stolu neće još biti dugo, a to je da se vi odreknete svega toga što mi smatramo da je naše i da kažete da u budućnosti nećete kao Finska i Švedska ući u NATO, da bi, Bože moj, ako nekom padne na pamet da vas opet napadne lepo 2038. moglo lepo da vas napadne, ne da vas NATO štiti. Mislim, niko nije sad blesav da na takve uslove pristane, koliko god bilo teško, sigurno Ukrajincima teže nego Rusima. Zato što Ruse mobilišu iz nekih ruralnih sredina, iz nekih centralno-azijskih delova Rusije, a Ukrajinci ginu pred svojim domovima. I sigurno da im je već dosta svega. Znam, ali do sada niko nije ni želeo... Da, apsolutno jesu, ali do sada nije ni bilo priča o tome da Rusija želi da na bilo koji način stavi tačku na ovaj rat i da želi mir. Dakle, sigurno da Rusija neće da ponudi nešto što njima ne odgovara. Kreću megalomanski, pa će tokom pregovora, jer sad nekako mi se čini da treba da očekujemo pregovore, tokom pregovora će raspravljati koji deo kome, koliko može, koliko ne može. Ali da li u stvari ovo Putinov nekako indirektan poziv na pregovore? Putin zna, nije on sam na ovom svetu. On mora da vodi račune o tome šta misli Kina i šta misle neke druge zemlje. Prosto nije Rusija, koliko god da je ona velika i ekonomski jaka zbog energenata, nije ona toliko moćna da može da vodi taj rat kontra svima. Znači, ipak i on mora i pred tim Kinezima i pred ostatkom sveta, pred tom nekom Afrikom na koju isto polaže neki interes da kaže, evo, mi želimo mir. Nismo mi neki bezumni agresori koji sad ono samo rušaju i napadaju i ne nude mir. Znači, on to mora da kaže, ali ono što bi ja mislim bilo stvarno najbolje, ali ne vidim da to sad može da se desi, da se u ovom momentu sve zamrzne, da sednu za pregovore, da ljudi prestanu da ginu, da prestane se iscrpljuje privreda,
pre svega i ovo što je Vera rekao. Mislim, sasvim je izvesno da mnoge te desne evropske vlade u budućnosti i sama, jel tako, Evropska unija neće biti baš tako presrećeni da da podržavaju i dalje ukrajinske napore. Evo, izašla je najnovija vest. Sjedinjene Američke Države i Kina održale su prve neformalne nuklearne pregovore u poslednjih 5 godina, pri čemu su predstavnici Pekinga rekli američkim kolegama da neće pribegavati nuklearnim pretnjama zbog kineskog regiona Tajvana. To su saopštila danas 2 američka delegata koji su prisustvovali sastanku. Da, kineski predstavnici ponudili su uveravanja da su u stanju da prevladaju u konvencionalnoj borbi oko Tajvana bez upotrebe nuklearnog oružja. To je rekao organizator pregovora, drugi kolosek, tako je nazvana ta konferencija. Učesnici tog drugog koloseka uglavnom su bili bivši zvaničnici i naučnici koji su ovlašćeni da govore o pozicijama svojih vlada, dok se zvanični pregovori američke i kineske vlade nazivaju prvi kolosek, to navodi Reuters. Inače je Vašington u jučerašnjim neformalnim razgovorima u Šangaju predstavljalo oko 6 delegata, dok je Peking poslao delegaciju naučnika i analitičara u kojoj je bilo nekoliko bivših oficira u Narodno-oslobodilačke vojske. I sad, za kraj, da pustimo sve ove teme. Fudbal, vratit ću se. Na verano oduševljenje. Vratit ću se na fudbal i na budućnost. Sliko sam se sinu sa Nemanjom Vidićem. E, dobro. Gde? Nešto. Na padelu? Na prijem. Za kraj mi interesuje, imamo li šanse protiv Danaca? Nisam stručan da tako nešto govorim, ali Robert možda je. Ali zaista ne znam, nemam pojma. Zaista ne znam. Hoćete gledati Srbija Danska? Pa nemam pojma da li ću gledati. Ako Veton sruje... Ne, zaista ne. Ode, šalu na stranu, ja isto naravno nisam stručan, ali što bi se reklo, mogu da pogledam i mogu da komentarišem, pošto od nas koji idemo ovako po jutarnjim programima, naročito prelistavanje štampe nazivaju da smo opšti stručnjaci za sve. Opšta praksa. Pa da, ali prosto čovjek kada se bavi ovim poslom mora da zna. Samo mi dozvoli jednu rečenicu vezan za ove podele. Pre što smo ušli u studio, ja sam verovatno rekao kako, ja mislim da je važno razgovarati. Ja baš volim da dolazim na ovakve televizije poput vaše, tu stvarno imam prilike, evo sad ja sa Veranom mi se slažem u 90% stvari, ali često su na drugoj strani gosti s kojima slažem u 20-30%. I često vidim da ti ljudi malo ublaže svoju retoriku kada su u ovoj kombinaciji nego kada su takva dva istomišljenika. I onda te tenzije nekako padaju. Mi uvek, nikad nismo izišli iz ovog studija da smo nešto režali, a svako je rekao šta je mislio. I to što bih ja odbio da odem na neku televiziju jer mi se ne sviđa drugi gost, ja mislim da ću raditi loše, a to često rade ovi iz takozvane druge Srbije, ne pada mi na pamet šta ću ja tamo, zašto ću ja na toj istoj stolici na kojoj je sedeo, ne znam nijako. Ne, ako meni neko pruži mogućnost da ja iznesem svoje stavove, ja mislim da je meni tamo mesto. I čak i ako se neko ne slaže, da pokušamo nešto razgovarati. Mislim da je to jako važno da se kaže da smo ostali nedorečeni po pitanju ko je kriv zbog tih podela. Krivi su stvarno jedni i drugi. I mislim da treba da sede, da razgovaraju i da bude što više ovakvih mesta gde je to moguće. Nažalost, na mnogim televizijama ni s jedne i s druge strane nije moguće. Televizije i United Media često pozivaju samo sobstvene novinare i urednike iz sobstvenog sistema. Bukvalno se vrti 30 istih ljudi. Televizije sa ove druge strane isto vrte 10 istih analitičara. I evo, vaša televizija prva i ne znam, možda još 2-3 imaju tu mogućnost da vi sednete i s nekim različitim. Mislim da je to najvažnija stvar u društvu, da se ta vrsta dijaloga vodi, jer onda prosto nema zida. Kad vi sa nekim sednete, već je to drugačije nego kad vi mislite da on vas mrzi, a on misli da vi njega mrzite. Mislim da je to jako važno da kažem na kraju. Da, i zato što jesmo, krenuli smo od naših karaktera, od karaktera kakvi smo mi Srbi. Dakle, mi juče tokom utakmice ste mogli da čujete kao, evo, pogledajte, nemamo pojma. Ma šta mi igramo fudbal? Ma mi nemamo pojma. Ma i taj Piksi ne zna ni da vodi ekipu. Ma kakve mi imamo? Vidi ga ovaj Mitrović, pa vidi ga ovaj Sergej Milinković. Pa šta, Vlahović jedan od najmijih. Ma kakvi? Ma ni ovaj, evo, i ovaj Tadić je mator. Dakle, to je
na društvenim mrežama, pa s maslom nije mogao. A posle, s ćerke se mi skrenula pažnju da se ljudi na Instagramu se masavno zahvaljivali Sofiji Milošević. To mi je bilo najzabavnije da je Sofija Milošević zbog prosto dobrog braka. I o tako se Jovićem, on je čovek srećan i zadovoljen i daje go. Ali šta su i o tom Luki Joviću pričali? Pa naravno. Dakle, mi smo vrlo nezgodnog karaktera. Dakle, kod nas od sjaja do očaja, u svakom slučaju, mislim, jel možemo one Dance da pobedimo? Ja sam gledala Engleska, Danska, 1-1. Ja se nadam da možemo. Pa gledao sam, mislim, vidi se, što bi rekao Krleža, isti komad reka koga je točak povijesti podelio na dve strane, Hrvati i Srbi. Znači, isto ono sa Albancima, isto sve na povuci, potegni, isto sve u zadnji čas. Jedni i drugi, imamo tu stvarno neke sličnosti u mentalitetu. I dešavalo se da u toj svojoj ludosti napravimo i pozitivno iznenađenje. Mislim da će sad to biti slučaj sa Dancima. Ja se nadam, pošto je Pixi delovao i Pixi je delovao juče u izjavi, ja ga poznajem, da je van sebe. On je na kraju ni znao ko je dao go, rekao je Beša i Jović. On je stvarno bio van sebe. Pa dobro, zato što se stvarno u... Na tom mestu, da. Kad gledaš utakmicu, ti nisi video ko je dao gote, kad su vratili i tako dalje. Ali verujem da je on bio toliko van sebe čovjek da... I ono jeste bilo za infarkt za nas, a kamoli za njega. Ne, pritisak je sigurno ogroman, naročito ako čovjek čita to što ti kažeš, društvene mreže, komentare. Mislim, ja predlažem svim ljudima koji se bave takvim zanimanjima da to ne rade. Da to isključe. Hvala vam. Nešto malo. Može. O futbolu. Ako o futbolu hoćete. Mislim, suđenje za ubistvu Ribnikaru je juče nastavljeno i pogledao sam post majke Adrijane Dukić, koja je očajna i ovim odvijanjem samog procesa i tom novom viktimizacijom i situacijom u kojoj niko nije odgovoran. I hteo bih samo da kažem da je evo pred početak leta ide nova školska godina. Koliko je važno da društvo, mislim prvo na nadležne organe, povedu računa o žrtvama, još uvijek ima ranjenih koji su teško ranjeni, teške posljedice, još uvijek imamo ekonomski neobezbeđene porodice. Ne mogu da razumijem zbog čega je toliko teško dobiti stipendije za školovanje dece. Jedna devojka treba da upiše fakultet, druga četvrti razred i tako dalje. Još uvijek postoji potreba za tim materijalom zdravstvenim i podrškom. Tako da želeo bih pred ovo leto da ne zaboravimo i posle ovog nasilja, novog talasa po školama, da ne zaboravimo ovu temu, ona je izuzetno važna i ne treba je samo baviti se njome kad se događaju incidenti, nego i treba prevenirati i treba ublažavati posledice. Jeste, i mi se stvarno, da, i trudimo se, dakle, ima ljudi koji se trude da tu temu održe u javnosti, jer stvarno mislimo da je to važno i mi ćemo se baviti i u narednim minutima upravo i tim suđenjem, dakle, koje koje porodice... Dubona i Malorašje. Hvala vam mnogo na gostovanje. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.